se se nadam, a znam da nema šanse. Umesto da se okrenemo u realnom životu. Evo, juče su mi odvezli sestru u bolnicu. Pričala je sa Isusom Hristom i duže vreme. Mislim, slala mu je neke SMS poruke. Ništa loše nije uradila. I, čak je bilo u ovom životu sa Marijom Magdalenom. Nego, reci mi, šta će biti sam? Jer vi mislite da meni ima spasa? Ja nemam snage, ni za što. Ne, pa ja juče, evo juče sam izvređala da ono u ženu se groblja. Ona, znate ono što kideš na moju borbu. E, ona počela da plače. Ja izgubila sina, pa ja sam izgubila sebe, pa ne plačem. Ona mi je šamarila kad sam joj to rekla. Ljude, jednostavno ne možeš da utešiš. Jednostavno ne možeš. Idem ja. Idem da se spremim. Pa da ću paliti.